pre svega dobrodošli u Indiju. Kakvi su vam utisci? Pa prvo, hvala vam na pozivu. U Indiji uvek lepo svirati. Ovo je jedno domaćinsko mesto. Žive porodični ljudi, vredni ljudi, radni ljudi, grad ekonomski cveta i to se vidi na ljudima koji su rasterećeni jednostavno i prosto energiju koju smo mi dali Sabine, oni su vratili nazad i sve je bilo onako kako treba da bude. Dobro, kakav je vaš repertoar? Sa ovim bendom imamo u stvari dva repertoara. Jedan je presek jugoslovenskog rock'n'rolla, koji sviramo kao cover band, a druga varijanta je Bijelo dugme Real Tribute program koji sviramo takođe. A pored toga ja se bavim još i ruskom muzikom, od narodne muzike pa do savremenog heavy metala. Kakvi su dalji planovi, tvoj lični? Ja ne bih pričao o planovima, zato što svi planovi koje sam pravio do sada želovili su se jednostavno. Tako neka život ide kako treba da ide i nek sve bude kako Bog hoće, ja ću biti zadovoljan. Može li jedan pozdrav za Indiju i za indijsku publiku? Za indijsku publiku uvek može pozdrav, naravno. Kako da vam kažem kratko, da ne budem dosadan, stvari. Može na ruskom? Može na ruskom. Znači, što касается аудитории в Индии, ребята, мы вас любим. Мы вас очень любим и очень рады здесь выступать, играть и делать рок-н-ролльный шоу. Всего доброго!